Дуа на Вархорике на Итодобро, 6 степени. Утро 14. Ноембра 2023. О, Бога ми, данас се спуштамо ка граду, то есть кучи. Ево, лоше е време, сутра. Ево, и дана видите како планинске краеве. Мора га мало загадити. Бога ми, еле, скоро Бога ми, не заведу, а? Ranije pao nego prošle godine, tek počinju te, što bih rekla, snežno zimske čarolije. Ljuća što je, što rabota, pa pohla po pudova, po podna.